Opština Dimitrovgrad osvojila je drugo mesto u kategoriji malih opština u takmičenju Uzmi račun i pobedi 2020 i nagradu od 20.000 evra za lokalna ulaganja po izboru građana. Od 6. do 28. maja građani su putem portala www.uzmiracun.rs glasali za najbolju od tri projektne ideje koje je predložila lokalna samouprava. Imamo sanitetska vozila, sva su jeste na velikoj kilometraži, ali ovaj problem je sada drugačiji zato što zbog ove epidemiološke situacije nama je neophodno, zato što vozimo skoro svakodnevno PCR testove u Zavod za javno zdravlje, idemo po vakcine, skoro svake nedelje idemo za ličnu zaštitnu opremu u klinički centar Niš, tako da ne možemo da angažujemo za te svrhe sanitetsko vozilo i zbog toga nam je neophodno takva vrsta vozila. Mi do sada nismo imali takvo vozilo, mislim nije ni bilo prilike za tako nešto, ovo je se po meni stvorilo kao idealna prilika da nabavimo takvo vozilo. Predložena je obnova centralnog parka u Dimitrovgradu, nabavka nekomercijalnog vozila za potrebe doma zdravlja i uređenje dvorišta predškolske ustanove Leptirić. Najveći broj glasova osvojio je projekat za nabavku komercijalnog vozila za dom zdravlja sa 4.194 glasa. Glasanje se završilo u petak 28. u 12 časova, bilo je tri projekata, mi smo dobili, znači naš predlog je dobio najviše glasova, mi smo angažovali sve radnike doma zdravlja, odnosno oni su podržali naš predlog, angažovali su rodbinu, prijatelje, poznanike, verovatno da je i veliki broj građana prepoznao naš problem. U periodu glasanja za jedan od tri predloga projekta koje je ponudila lokalna samouprava, a koje je organizovano online, pristiglo je ukupno 85.440 glasova, a najaktivniji su bili građani opštine Blace. Potom slede Dimitrovgrad i Srbobran. Realizacija projekata je planirana do kraja godine, odnosno 6 meseci, od potpisivanja ugovora između lokalne samouprave i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave.